Tradicionalni švedski vašar održan je i ovog 15. u mesecu u zimskim uslovima, što je uticalo na broj trgovaca i slabiju posetu. A to nam je potvrdio i krojač iz Šapca. Nudimo najveći izbor prekrivača i pokrivača u regionu, specijalizovani za proizvodnju jastuka i štepdeka. Nudimo svašta, ali izgleda da nećemo prodati ništa. Da li ste vi redovno na vašar? Uvek na istom mestu, već 20 godina. Pa šta je razlog evo za danas? Pa danas loše vreme i ova cela situacija sa koronom. Eto. U jeku je puna grejna sezona kad je potrebno i redovno čišćenje odžaka i šporeta, ali i za četke je bila slabija potražnja, rekao nam je proizvođač iz Gibarca. Nudimo četke. Četke, korita, za klanje, škafove, ovale. Čija je to proizvodnja? To od kolege, a ja pravim četke. Kako se pravi jedna četka, kako to ide? Pa ima stroj, pa se razvuče žica, pa se stavi materijal i smota se i to je to. Koliko je to traženo? Da li kupuju evo danas? Pa slabo danas. Pa vreme je za... Vreme jeste, ali ne ide. Slabo je naroda i... Ste vi redovno na vašar? Pa dođem svaki put. Ranije je bilo bolje? Ranije je bilo bolje. Nekad su se u zimskom periodu nosile vunene čarape, kako žene, tako i muškarci, ali i za ovim proizvodom danas nema toliko interesovanja, rekla nam je pletilja iz Šida. To su? Čarape. Vunene. Vunene, muške. Zavisi, mogu biti ženske i muške. Zavisi do noge, kolika je noga. Ako je veća noga, krupnija, mora biti veći, vidiš. Kako se to? Pa štrikaš, štraturiš iglu kroz kraj igle i puvatiš otu da vunu i izvučeš i sve tako jedno po jedno dok možda treba 1500 provući puta da ispletiš jedne čarape. Koliko treba vremena da ih? Pa sad zavisi, ja jednu za dan mogu isplet, ako niš drugo ne radim. Opšta ocjena nakon obilaska vašara u Šidu da su zimski uslovi i aktuelna epidemiološka situacija ostavili traga na slabiji promet